I pozdrav svima, dobrodošli novi video. Idemo lagano da preuzmemo neke dijelove za auto, tačnije auspuh, rore, kako već ko zove nastavke za auspuh, za Audija i za Mazdu. Znači za oba auta, samo što za ovo auto stižu dva seta rora. Jedne mi je napravio prijatelj koji radi sa auspusima, ovdje ću staviti njegov Instagram, a sad ću posle ovoga staviti par slika da vidite šta on radi, sve kako radi. Znači sve moguće što poželite može da vam uradi. Mislim da ide do 120 cenata rore, znači ovalni i svašta. Uglavnom, stvarno je momak majstor za to, a ja sam naručio jedne rore i te rore mi još nisu došle. Ne snimam video zato što limar još nije ofarbao one sitnice i branike, znači još se to čeka. A neću da vam svašta izbacujem što nema veze s vezom. Hoću da bar imam neka priča, nešto zanimljivo. A i zima je hvatala opasno, evo sad je baš ugrijalo, hvala Bogu. Sad znači idemo po jedan set rura za Audija i po jedan set za Mazdu. Pa ćete da vidite koje su to rore. Ne znam kako vam se čini ovaj kadar. Evo i raja, jedne su stigle. Pa kad dođem kući otpakovat ću. Idemo sad po drugi. Tu su rore. Znači ovo su za Audija, ovo za Mazdu. Tu su. Još čekamo jedne za Audija da dođu i tu je tu. Evo ga raja. Rora su tu. Sad ćemo da vidimo kako će izgledat naspram onih drugi. Opa. Opa. Mjera. Evo i raja, to su za Audije. Opa, znam da li ću još postavljat pošto će im stići još jedne, pa ćemo se skontat da im sam kako je to bilo. Jo. Pa ovo mjera. Raja krenuo na posao. Mimo iđa se s poštom. Pa da vidimo kakve su ovi. Evo raja, ovi drugi. Ove idu na auto. To je definitivno, znači veće su. A Akrapović. Možda bude. Kad... kad se auto farba u drugu boju. Ali to o tom potom vidjet ćemo. Znači top su ove rore, stvarno. Momak je uradio za 10. The next day. Evo me raja, drugi dan. Idemo znači za Sarajevo. Idemo do Dragona, po branik. A prije toga ću vidjeti da mi možemo majstor postaviti ove rore. Stavit ću za sad sjajne rore, jer su mene i veće i nekako više idu za ovu boju, dok Akrapović rore zatvaraju auto samim tim, jer je auto tamno i rore su crne, ne uklapaju se baš najbolje, pa kad bude nova boja na autu, onda bi mogla je reći. Evo nas raje, idemo do
do varioca da nam riješi ova uspu i onda gaz za Sarajevo. Čuje sad kako se čuje auto. Uj, ja nisam te predstavio. Evo, brat je s nama. Čuje sad kako se čuje auto. A? Pa čuje i policija, jel? A te telefon snimaš. Ja gledam, hoćeš stati ti ništa. Čuje sad kako se čuje auto. Jel? Ne čuješ. Čuje, ne čuje se nikako. A dobro, nemoj tako, ne čuje se, nije Bambi. Sad bi se trebao čut kad se uradi ovaj uspu. Šta ima, kako ste? Evo ga. Evo rada, znači od početka do kraja, gore je downpipe. Daj je tu ovu vam sam. Znači raja je rore stop, legle ko budali sama. Pitamo kolegu kako tu je auto. Dramatično. Dobro se čučnule. Idemo raja, znači
laganica, pobranik. Ja samo nadam da će moći stati ovog audija, jer je Dragon rekao da će stati sigurno, pa ćemo vidjeti ako Bog da. Znači, kompletan branik je uzet. Evo nas, sraja, stigli smo. Skrenite desno. Čuli ste. Idemo sad do Dragona, pa da se bacamo na posu. Ja sam gotovo rekao, kako mu stati? Pa jo. Mogu stati dva auta. Evo nas kod Dragona. Česi, vola. Česi, vola. Sajma, kakav si? Dobar, ti. Gužva, a, halo. A jes, brate. Halo, ajde, majke. Ja, če ćeš, ispred ovog kombija, samo se dole ukreni, fina sprije. A ja, kondo. Kondo. Možeš. Evo, bratić. Bratić od odku. E, zaba mečka, gledaj sad. Gledaj, dingi. Mislim, gledaj da je ne vidiš. A jes boli, bo gledaj ovu. Brutalno. Gdje se ovo sam? A? Gdje se ovo sam? Jesam, što? Ouuu. Odmah. Ajde, ajde. Ja sam skinuo što sam mogao. Namo se sreko odozgovo, Maja. Namo to sam, tamo skinuo sam jedan onaj šarap, ti se samo treba zavuš dva u batu, da ovdje tri brzo. Maja, znam, znam, na prilike. Nije komplikovan, stvarno što stoga. Ček, ima, imaju li ovdje oni? Jes, oni veliki. Jes, jes, znam, znam. Oni su ovdje, a ono ovdje upadne one dvije ko žabice. Ja, ja, znam, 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 znam. Da bude to onaj, čvršći. Evo, kazi, šarafa, čovjek sam svoj branik. Ovo, ovo je zaslužena kupovina, jel? Kad dođeš, moraš ga skin s auta. Ne, ja da dođem u šop, dobar dan, evo, pare, evo, branik, nego mora skini. Jesi, ja ruku, aj skinem. Ništa, skin sam sebi, pa nosi, jara. Ali dobro je, znaš, uštijelit ćeš se na mom autu kako na svom da odradi, znaš, ovo ti je praktična nastava, ja sam to prošao, ti ne znam. Ne znam, ćeš ništa. Ja ništa. Samo gore vidio, jesi makar ovo gore svi. Ko je ništa, pokazat ću ti ja sve, znači, nema ovdje, ima, evo, jedan, dva, eno i tamo u garaž moram i prednije, tačni u ofisu. Da, da ti pomogni. Ne, skiraj se, ništa, dogovorit ćemo se. Da ti neko pomogni, uglavi. Ona, jedan, dva, tri, četiri šarafa, skine se plastični poklopac odavde, ovdje jedan duži. I ovdje jedan i oni drže špiceve branika i onda vamo kaza uči ove uši, znači iza roza, blatobran, dvije matice, šta su osmice smo rekli? Desetke. I to vidiš da je branik već tamo popustio i bukvalno se svuče pravo, lagano se skida i eto, ja mislim da će njemu to na onu S-line optiku ovo leći, drama. Ako Bog, ako Bog. Tebi pa samo pragovi fali, jel' da? Uzo si pragovi. Što se tiče ti pragova, to raje kupuju, preprodaju, jer je van to drama skupo, znaš. E, sad ćemo da vidimo to uho, ako si popustio, možemo prijeći na ovu vamo stranu i, što bi rekao moj Ismar, pristup skidanju vrenika. Evo, da pokažem ljudima.
Ljepota. Ljepota. Znači, RSP style, ovo je otpunan, ovaj nosač, oba su se slobili zato što su ukrivao, ne, ali znači, to samo dozgo stavi šaraf i majam da znam i G ovaj drugi. Ovo je tu možda pomogao na to, nešto skonite. Eto. Ništa da ti bude sretan, evo. Osvojili ste, brani. Da se namo ozaš i da središ Audija. Eto ga Raja, branik je skinuo, znači, laganice. Drago nam je malo pomogao psihički, motivaciju dao. Evo ga, znači, da je Dragonovo auto ovako će izgledat. E, za boj sam se, ja šalim ti ovako, eno. Sam na sivu, nešto, neću ga farbat, ne mogu. E, dobro. Nemam vremena za to, lijepa je boja, stvarno, top. E, dobro, dobro. Mičite. Jesu, super, mičite. Jeste, jeste. Polako, samo. Nije za sol. E joj, maske, vratite mili. Šta li će kol startić bit? Slobodno ti udari. Farbat ćeš. Drago mi je da me ti udariš. Da prebaci malo boje. Kako bi ti zvuk bio? Ajde. A ovo malo što šušti. E tu, e tu. Ali nije strašno. To je samo desilo se kad si skinuo zadnje lonce, jel? Ne, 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 bilo i dalje, to sam trekao. Isto sam. Kad uradiš downpipe, to sve. Isto će se sačet. Isto ovako. Lonci znači samo daju onaj... Ogrefinu, evo ti svjedoka, on je bio sa mnom. Dobio sam ovu. Sklon to, sklon to. Morat ćemo, šta ćemo, tako je kako. Mislim, će biti na početku, ali ovo kasnije što se... Ma nema vezi, ali vidi, znači ja ti olakšam svakako, kad ti dobiti... Znaš što me čeka, pošteno, pošteno. Jer baš ništa nećeš dobiti tako. Dobit ćeš uktanje. Zvuka, razumijem. Raja mobitel se jučer ugasio, znači, zato nisam odjavio video. Dijelove sam prebacio vam u garažu. Sad ću da vam pokažem. Moj niko živ ne zna da sam išao po karambulku. A sad ćemo. Takva je situacija. Znači, tu je Dragonov branik od DRS-a, ovdje je znači onaj crni znak. Ostavio mi je znači okvirove za tablice. Jer on će svakako stavljati tablicu. Samo po potrebi. On je tako navikuo. I to je to. Uglavnom rad, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, lupite jedan like i subscribe. Znak podrške. Znači, bit će ludnica sa Audijem ako Bog da. Ljubi vas, brate.